Danas ću vam pokazati trik. Znači, eto, izvadio sam špil. Sad ću ga promešam. Evo da uzmem ove dve karte. Evo još jednom. I ajmo da počnemo. Prvo izaberite jednu kartu. Ovo je vaša karta, kao što svi znamo da je ovo freaking vaša karta. Evo sam vidio znak koji je karo. Znači karo vam je znak. Stavit ćemo vašu kartu na kraj. I sada šta je fora? Vaša karta je na kraju. Znači, sad ćemo da je uzmemo. Dobro, stavit ćemo na kraj. Vaša karta je sada na kraju. Evo je ovdje. Znači, vaša karta se odavde teleportovala ovdje. Sad ćemo da stavimo ovdje. Promešat ćemo još jednom. Evo da imamo stehi. Staviti u kuticu. Evo ću da mi se čuvaju karte. Znači ja ponekad igram poker, šalim se, ne igram ja nekad poker. Samo mi ove karte služe za trikove. Znači čuvam ih unutra. I